Mladost, šarm, harizma. A da li osim ovoga naše sledeće kandidatkinje imaju još nešto zajedničko? Voli Natalija. Ajmo nale! Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Natalija Klajsner, dolazim iz Beograda i navijam za Partizan. Navija za Partizan. Bar sam imala hit. Izvini, ja sam zvezda. Zdravo, ja se zovem Branka Ješić i dolazim iz Kosjerića. Imam 19 godina, po zanimanju sam, da kažem, budući student, pošto sam ove godine upisala prvu godinu fakulteta. Pevat ću vam pesmu Hot Stuff od Donna Summer. Zvoli. I šta kažeš, navijaš za Partizan? Da. Šta ćeš, niko nije savršen. Kaži mi, a šta si upisala, koji fakultet? Nemački. Ne znam kako ćeš proći na fakultetu, ali ovde si prošla sjajno. A šta? 1-0 za Partizan. Ne, ja ne gledam tako ljude. Ajmo da glasamo. Svaka čast što si uopšte odabrala prvo ovu pesmu, što dobro pevaš i što si naravno uspela da podigneš na noge celu publiku i nas, tako da... Ajmo da glasamo, Mili. Da. Da! Da. Sa 3 da ideš dalje.